Samo malo. Ti si došla ovdje kuvat pokraj žive mi matere. E, upravo tako, tvoja mater me angažirala. Čekaj, ko je ovdje lud? Šta mene gledaš, ja nemam pojma o ničem. Nisi zna za ovo. Odakle bi zna, pa šta ti? Tvoja tetka mi je ka šefica, mater mi je tvoja naredila šta ću kuvat, tako da eto, očito ti jedina ne znaš što ja radim sad ovdje. E, lipo, jeste li se upoznali? A, ovo je mala šta će nam kuvat. Znamo se mi već. Nažalost. Majko, što imeno objasni šta se ovdje zapravo događa? Pa Kato je... Mala je napravila sve kako je tribalo, a sad ćemo vidjeti je li joj i uspilo. Kuku! Aha, nadam se da nisam došla prerano. Ma Bož, sačuvaj, samo ti upada. Evo, Vesna će nam se pridružiti na ručku jer ipak nam je ona preporučila Katu. Preporučila? Je, pa Kata nam je zaposlena kao kućna pomoćnica. Što to nije krasna ideja? Alo, pa šta ti je? Ne misliš valjda da se ona zna za to? Ja ne znam više šta da mislim. Vidi, ja sam se šokirao kad sam vidio tamo majke imamo kog horror filmu, nisam znao šta. Aj muči, Martine. Dobra, ajde muči. U stvari imam jedno pitanje. Jel ti stvarno misliš da je ovo slučajno? Koje? Šta me mladiš ti krivog nedužnog? Kako drugačije da reagiram kad nas tvoja bivša cura očito uhodi? Ti misliš da je to namjer? To ja tebe pitan. Vidi, ako me pitaš je li cura toliko luda da dođe u tvoju kuću da nas špionira, e jebi ga, moram treći da mislim da je. Super, samo mi je to u životu trebalo. Ja znam što je još luđe od toga, to što mu uopće nije bivša cura, ne znam zašto je tako zoveš, ali ona ja zapravo. Ne zanima me. Samo smo se poljubili, nismo imali ništa konkretno. To što ona misli da mi je bivša cura, šta ja znam, cigla je uvjeri nju, je biće poljubanski zarak. Normalno, pa mislim. Tebi inače poljubav s drugom curom privlasiti pir nije nešto konkretno i veliko, ne, je li? Ne, nećeš to stvari na mene, bome ja sam svoju kaznu za to platio. Ja nemam grama odgovornosti za onu tamo Katu i sama si čula da je tetka tamo instalirala. Jesam, ali ja ne želim da ona bude tu, razumiš? Ja želim, šta ovdje ja napravim? Pa makni iz moje kuće! Šta me gledaš? Ne mogu to napraviti, Matija. Ne moš, jel? Normalno. Pa nisam ja za poslu, nego tvoja obitelj. Vidi, možda cura uopće nije luda i šta izgleda. Možda joj stvarno treba posao. Pa ga je baš našla u mojoj kući. A to je slučajnost? Ništa, tu nije slučajnost. Dobro, nije. A reci ti meni, molim te, koliko kuća i obitelj u zaglavama ima kućnu pomoćnicu materiju? Nema niti jedna. I to je bio jedini oglas za to radno mjesto gdje se ona mogla prijaviti. Daj, molim te, nemoj se nervirati. Aj, ne smiješ zbog bebe, smir se. Amo, otićemo tamo, poićemo, ručat ćemo, šta možda, možda sura dobro kuva. Dobro. Ostaćemo na tom glupom ručku, ali ne zato što si mi ti reka, nego da mi se mater ne iznervira. Kako god ti kaješ, ljubav. Kaš ti priznaj da sam jedini koji te može nasmijati tako ludu. Ja luda. Ne, mislim, ono, simpa trudnički luda. E, možda da se odmah ti. Šta me pleska, šta me? E, dosta to neću, ja više ne volim kad mi se priliva priko pjata. Nema na čemu. Dušo, mogla ste staviti uz djelu na sredinu stola pa da mi sami uzimamo. Aj, pusti malu, nek radi svoj posao. Dobro, hvala. Hvala ti, Kato. Vinko! Šta je? Čekaj, dok posluži sve. Zašto? Šta? Gulaš je odličan, samo je malo vruć. E, takav i treba biti. Nije to gulaš, nego begova čorba. E, hvala ti, Zlato. Ja uopće ne sumnjam da naša Kata odlično kuhava. I miriši prekrasno. Hvala vam. Šta je bilo, majke? Pa rekao sam ti ja, tako bi treba biti. Dušo, jesi dobro? Ma ono, nisam, staj, ja znam. Šta si to napravila? Oprosti, nisam namjerno. Pa meni se čini da jesi. Matija. Šta Matija? Tu se pravi nevina, a znamo da je ovo namjerno napravila. Oprosti, stvarno sam slučajno. Šta radiš ti sad? Pa da mogu... E, našla si trenutak da ga malo ispipkaš, jel? Šta si dolazla vama, joj objasni. Toliko si opsjednuta da si mi se uvukla u kuću bez da te to iko tražija. Martin te ne želi, utuvi si to u glavu i niko ode od nas te ne želi. Oprostite svi. Dušo, šta je tebi? Slušaj ti, Matija, kad ti mater i čača ovako muče ka neka stvar, evo ja ću ti reći, prikardašila si priko svake mire. Ovu malu smo mi zaposlili da ovdje radi i tu će raditi, razumiš? Kate, čekaj me! Čekaj!
taj glitter. Mala, slušaj. Čula sam ja dovoljno. I nisam ja krpa vaša da možete tako s menom mlad kako vam padne na pamet. Ma ti sam sad vrata, ate! A Bože moj, o Ilija moj sveti, ajme meni vidiš nemamo baš nijedan problem, pa na sad još i ove treba, jeli? Ej. Se nešto dogodilo? Meni se čini da je. Ali ne moraš ti meni ništa reći, ako ne želiš. Jel meni možda piše na leđima udrme nogo? Jel piše? Ne. Zašto onda svi misle da me mogu vriđat kako god im padne na pamet? Pa to stvarno nije u redu. Pa naravno da nije u redu. I pogotovo zato što sam sve napravila kako Bog zapovida. Pripremila sam ručak, lipo sam ga skuvala, napravila sam stol, očistila sam, uslišujem sve njihove želje, ali ne valja, opet ne valja i Kata je opet kriva. Čekaj, su te optužili za nešto? A Matija me optužila da... Da si što? Ma nije bitno, je onako gotovo već. Ne razumijem. Šta su ti dali otkaz? Nisu mi dali otkaz, ja sam sama otišla. I neću se više vratiti u tu kuću, više nikad, ne pada mi na pamet. Jer neću nikom dozvoliti da me tako vriđa i da se tako prema meni ponaša. Čuj, ja mislim da bi najbolje bilo da mi sad odemo tu kod nas u kuću. Ajde, hladno je vani i tamo ćeš mi sve lijepo ispričati. Ajde, sve će biti okej. Okay. Čekaj. Hvala vam. Meni se čini da ste vi jedini normalni od svih macana. To je zato što sam ja više povukao na gotovac. Ajde. Kako je Matija? Koliko sam puta ponovila da se ona ne smije izlagati u ovakvom stresu. Pa dobro, izdržat će sve to. Pa nije ona od jučer. Pa ti si isto takva bila. Ja se sjećam kad si bila u visokom stadiju trudnoće, pa s tobom se nije moglo ništa. I kad bi prostrijelila pogledom, ja sam se smrzao, ukočio sam. Evo, to je taj pogled. To je samo malo življi, a to je to. To bi sve zezancija, jel? Pa nije mi zezancija. Ali ja mislim da se ova mala iznervirala 5 puta više nego Matija. Ne znam koliko je bilo pametno da je zaposlimo. Čekaj, kako sad to? Pa eto tako. Ne znam li to bila dobra ideja. I ovako je napeta situacija u kući i s Matijom smo i tako na tankom ledu. Pa baš zato. Pa baš zato smo možda trebali razmisliti. Ja tebe ne razumijem. Kako je to nešto novo? Pa ne, ozbiljno, ja tebe stvarno ne razumijem. Ti si radila sve to, ali baš sve. I kako ti je bilo? Pa ponekad mi je bilo teško. Pa eto, normalno, bilo ti je teško. I radila si sve to, a sada imaš još i firmu, još druge obaveze. Pa kako ćeš sve to stići, bogati? I jedno, i drugo, i treće, kako? Kako će mi Vitko danas bolje da mi niko ne pomaže? Pa dobro, ja znam, Jadranka, da ti to sve možeš. Ali čemu? Zašto? Ako se ne moraš ubija, onda ne moraš. Osim toga, šta si zaboravila, zašto smo zaposlili malu? Zato da Ivka ima komu zapovidati i da se tebi skine s grbače. Jel' tako? Šta si ti to reka? Treba skinuti zavjese, staviti ih prat. Mislim, one su tako prljave. Meni se to već gadi dirat. Mislim, idealno bi bilo, naravno, baciti ih u smeće i kupiti nove, ali ne možemo sad ulagati u to. Dalje, u kupaoni, naravno, imaš jako puno posla, što je logično. Ovak, treba, znači, oribat sve ove pločice, kadu, WC školjku. Ako mi se riješiš ove stoljetne mrlje, ja ću ti vječno biti zahvalna. Zatim, ovak, dođi, spavača soba. Znači, draga, trebaš ovak promijeniti posteljinu, naravno jastučnice, plahtu i krevet presvuć u ovu novu posteljinu ljubičastu od Damasta. Ona ti stoji zapakirana u ormaru. Ljubičastu, pazi, nemoj mi one žute, svjetlo plave. Pratiš me? Koju posteljinu trebaš staviti?
Ljubiča. Ma bravo, eto. Evo viš kako se sve lijepo posložilo. Mislim, možda si otišla od macana, ali si zato dobila priliku raditi za gotovce. A kaj me te gledaš, duša? Možeš biti ponosna na sebe. Još će tebe macani molit da se vratiš radit kod njih. Pogotovo kad vide kak si očistila našu kuću. Ali... Nema ali. Ja ti jamčim da će tak bit. Ovak, ja sad idem prošetat. Kupit ću ti sprej za osvježenje tkanine. Vidjela sam da to imaju tu o trgovinama. Bok, bok, cici. Bok. A ne brini. Ne moraš ti sve to što je ona sada rekla napraviti danas. Jeste sigurni? A da. Mislim, nije ti Vesna ni blizu tako opasna kao što se na prvu čini. Vjeruj mi. Samo ti polako. Da, taman kad sam ja pomislila da ste vi mora bi došli pameti, da u vama možda ima zeru poštovanja. A ne, grdno sam se privalila. Dobro, tetka, slušaj. Muči, molim te, muči. Nikome u životu nije uvrijedio ka ti sad. Čak ni tvoj čača. A uz njega sam svašta u životu pritrpila. Pa šta ti misliš? Da sam ja budala? Ko ti je reka da si budala? Šta ti je? Šta mi je? Znam ja šta mi je. A sad ćete i vi vidjeti ko je Ivka Macan. Ja vam kažem. Gotovo je. Završio je kurbin pir. Pa čekaj, šta je gotovo? Pusti. Ma ne, pusti. Šta pusti? Neka kaže šta je gotovo. Pa gotovo je s time da pravite budalu od mene, razumiješ? I oca će biti u ovoj kući onako kako ja kažem. Mala će odi ostat rad sve dotle dok ja kažem da će tute rad. Čekaj, zvaćeš je da se vrati? Da, šta ću je nego zvat? A otiće odavde ća kad ja budem tila da odeća. E, a šta se one zemlje tiče? E, pa ta zemlja će biti moja, razumijete, moja! I ako mislite da ću ja crknit pa ćete me se tako lako rišt, grdno se varate. Grdno, pa ja ću živit 150 godina ako budem tila. Jel ti jasno? Bravo svi!